I pored toga što su radnici javno-komunalnog preduzeća čistoća praktično svakodnevno na terenu, većina stanovnika redovno čisti grobove svojih najmilijih, pogotovo u oči velikih crkvenih praznika kao što su zadušnice. Grobovi mora biti ko park. Ja, da vam pravo kažem, moji svi imaju ploče, ja uređujem tuđe grobove. Okolo neće da bude korov, oko mojih grobova i mi to redovno sve i prilaze, sve mi to čistimo. Smena učestalih padavina i sunčanih intervala tokom maja meseca otežali su radnicima Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća, koji su zaduženi za uređenje svih 11 mesnih grobalja u opštini, te je ova aktivnost u proteklih 5 dana bila intenzivnija. Sve smeće će biti iznešeno i u kasnim večernjim satima smeće će biti iznošeno iz prostog razloga, zato što opet se vraćamo na ovu priču da li građani izlaze na groblje, da će oni uveče kad malo i zahladi pojaviti se ovde i bit će dosta smeća i mi ćemo to i večeras da iznesemo i očistimo. I naravno sutra očekujemo posle tih zadušnica bude dosta oko kontejnera i oko svega haotičnog stanja, zato što taj deo građana koji ne izlazi često na groblja sutrašnji dan iskoristi da okopa nešto oko tih grobova ili da počisti neku travu ili već šta tamo bace neko smeće koje se tu nalazi. Iz nadležnog preduzeća ističu da se sahrane na zadušnice neće obavljati, a uzimajući obzir da se ispraćaj pokojnika od nedavno ne obavlja nedeljom, one će biti pomerene za ponedeljak.